Dobar vam dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno naše druženje nedeljom. 4 stepena je u gradu, dosta toplije u odnosu na neki prethodnih par dana kada smo išli u onaj onako poprilično veliki minus. U svakom slučaju neće biti ovako hladno, barem tako kažu meteorolozi u narednim danima. Valjda smo pregurali taj ledeni talas i kako god kažu, ako ga ponovo bude bilo, neće biti ovako strašno kao što je bilo do sada. Sad, nedeljom pričamo na razne teme. Tema o kojoj, čini mi se, nismo pričali jako dugo i tema koja nam je, kao i svima, valjda, zbog ovog doba korone i epidemije i sve što nije imalo veze sa koronom, nekako je malo skrajnuto u senku, malo se nismo bavili time, ali to što se nismo bavili time ne znači da drugi problemi nisu postojali, da ti drugi problemi nisu morali da budu rešavani. I rešavali su se, opet kažem, nekako tiho, nekako i senke, nekako bez mnogo pompe, ali su se rešavali. Bogu hvala, valjda smo došli do kraja ove pandemije, bez obzira što nije zvanično proglašen kraj i nekako sada možemo i glasnije i jasnije i da pričamo o mnogim drugim stvarima. I evo, čitav ovaj uvod zapravo ima za svrhu da skrene pažnju na ono što se dešavalo i što se dešava u mnogim drugim klinikama Univerzitetskog kliničkog centra. Trenutno, odnosno danas nam je u fokusu ORL klinika Univerzitetskog kliničkog centra, o tome šta se radilo u prethodnom periodu, o tome šta će se raditi, a jedan ogroman jubilej se obeležava ove godine, baš upravo kada je ova klinika u pitanju. U svemu tome govorimo sa našim današnjim gostom, sa nama profesor dr. Dušan Milisavljević, direktor ORL klinike Univerzitetskog kliničkog centra. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala vam na poziv. Pa evo da krenemo, kad sam ja već krenula od korone, tu koronu je nekako nemoguće izbeći. Nekako to doba korone nas je naučilo da ono što je bilo prioritetno, moralo je prioritetno da se radi. Nekako je u fokusu svima bila korona i samo korona, a to nikako ne znači da sve druge oblasti medicine i druge klinike nisu radile. Jednostavno, radilo se ono što se moralo i onako kako se moralo. Pa da, svi smo bili jedan tim koji je bio na toj prvoj liniji fronta protiv koronavirusa i Niški klinički centar je na samom startu posle širenja virusa u ovim krajevima vrlo brzo se organizovao i bio vrlo brzo jedino mesto na jugoistoku Srbije gde su se slali pacijenti. Tako da smo mi u jednom trenutku imali više od 900 do 1000 hospitalizovanih pacijenata u našem kliničkom centru, gde su bukvalno svi lekari praktično bili u tom jednom frontu pružanja pomoći ovim pacijentima. ORL klinika je praktično, pošto je prvi taj talas, prvi dolazak pacijenata i prva odluka je bila da stara zgrada bivše hirurgije bude mesto gde će da se oni hospitalizuju. ORL klinika zajedno sa očnom klinikom je napustila svoju matičnu zgradu koja se nalazi i prepustili smo praktično hospitalizaciji pacijenata obolelih od COVID-19. Imajući u vidu da je ta zgrada imala veliki broj jedinica centralnog dotoka kiseonika i gde se lako praktično pristupalo lečenju tih pacijenata. Moram isto da kažem da je ORL nastavila da radi u zgradi novog kliničkog centra jedan vremenski period i zgradi maksilofacijalne hirurgije gde su nas naše kolege vrlo ljubazno prihvatile i stvarno smo pružali pomoć i pored korone pružali pomoć građanima kojima su imali smetnje iz gornjih disanih puteva, znači iz ovih organa koje mi pokrivamo. I isto želim da naglasim rizik koji smo mi nosili sve ove mesece ili sve ove godine dok je virus bio tu. To je da virus korone, a ne samo virus korone, nego sve bakterijske i virusne infekcije najčešće ulaze kroz nos i kroz usta, to su ORL organi. Ujedno su ulazna mesta, ali i izlazna mesta. Znači, dok pričate vi sa pacijentom, on praktično te kapljice svoje, ako je infektivan, šalje ka vama, a pogotovo kada mu stavite špatulu ili mu povučete jezik da vidite njegove glasne žice, vi ste na nekih 20 cm od njega sa svetlošću koje morate da osvetite te organe koje pregleđujete. Tako da, pored nas, i stomatolozi su vrlo bili
izloženi riziku jer su radili i gledali upravo usta gde je bilo mesto ulaska virusa. Za razliku svih ostalih, ako odete kod bilo kog specijalnosti, druge specijalnosti, pacijent nosi masku. Ovde mora da skine masku da pogledamo upravo nos i usta. Tako da ORL je odgovorila kao i što su ostale kolege i sa ostalih klinika odgovorili da budemo ispomoć najviše kolegama sa infektivne klinike i klinike za anesteziju, gde su oni bili taj prvi tim koji su zbrinjavali, ali mi smo svi bili ti dodatni praktično lekari, medicinske sestre, serviri koji su bili u tim COVID bolnicama i koji su imali svoje kvote na mesečnom nivou koje smo morali da šaljemo da pružamo pomoć pacijentima. I ako me pitate posle ovog vremenskog perioda koji je iza nas, ja moram da kažem svoje životno i profesionalno iskustvo da smo mi relativno dobro odgovorili na nešto što do sada nismo imali iskustva sa tretiranjem tog virusa, ne samo mi, nego niko u svetu. Nije moralo da nam se zadesi pandemija, ali eto, mislim da je Niški klinički centar, ali i u globalu srpsko zdravstvo to pristojno savladalo i ni u čemu nešto nismo oskudevali što se tiče tog i sredstava za zaštitu i terapije koja je bila dostupna u svetu. Ako vam kažem da sam ja 5. januara 2020. godine primio vakcinu, a da je ona 3 meseca pre toga bila data prva vakcina u Njujorku, to govori da je naš sektor zdravstva i naš ministarstvo uspelo da posle 3 meseca dobijemo Pfizerove vakcine koje su stigle u Srbiju, da zdravstveni radnici imaju mogućnost da, kao i građani Srbije, su imali mogućnost da biraju između 3 i 4 vakcine. To je nešto iz različitih proizvođača, to je jedan veliki menadžerski uspeh i jedan sposobnost da vi to dobijete. Tako da tu s moje strane stvarno pohvale na organizaciju posla i odgovor zdravstvene struke na jedno ludilo koje se desilo na celoj planeti, na jedan virus koji je zaustavio celu planetu 2-2,5 godine, paralisao nas je. Mi bukvalno smo se bavili samo hospitalizacijom, lečenjem tih pacijenata. S tim, što moram isto da kažem, da mi u kliničkom centru smo, što se tiče tumor pacijenata, nismo zaustavljali rad, iako su bile jako stroge mere što se tiče COVID-a, mi smo nastavili da dijagnostifikujemo i da radimo sa najugroženijim pacijentima. To znači da na ORL klinici, ja govorim, ali znam sigurno podatke za druge, da niko nije obustavio rad i da smo nastavili rad i operacije i dijagnostiku onkoloških pacijenata, mi nemamo listu čekanja ni za šta, a pogotovo za tumor pacijente koji bukvalno nakon dobijene dijagnoze za 2 nedelje su na operacijnom stolu i radi se operativno. To je po meni jedan dobar pokazatelj, jedne dobre organizacije klinika po kliničkom centru i u suštini odgovornost prema tim ljudima, jer COVID je COVID, ali od COVID-a može da se inficira i može vrlo lako i da se preživi, ali od onkološkog tumora, od malignog tumora, nažalost, još uvek nema boljeg leka nego što je ta hirurgija. I ako se čeka sa hirurgijom, ako se gubi vreme, vi ćete izgubiti život. Tako da je ta borba sa brzinom dijagnostike i pružanja zdravstvene nege, operativnog lečenja i zračne terapije u kliničkom centru i u kliničkim centrima u Srbiji nije prestajala, nego se obavljala bez ikakvih smetnji. Vratit ćemo se kasnije na sve te stvari kojima se zapravo... Mislim da ljudi, to je valjda generalno tako, dok nekog ne snađe muka ili nekog nama bliskog, mi zapravo i ne znamo šta se gde radi i kako se radi, pa ćemo malo kasnije o tome. Ali evo, bar taj period intenzivne, jake pandemije, pandemije sa onolikim pikovima je iza nas i nadamo se da će potpuno, da će uskoro i Svetska zdravstvena organizacija proglasila, koliko znam, još uvijek nije proglašen prestanak pandemije, da. Ali dobro, nekako se život i vratio u normalne tokove i organizacijski rad, nas smo se vratili u normalne tokove. Klinika, šta je sa klinikom, ORL klinikom nakon, ajde da kažem, tog najjačeg pika pandemije? Pa mi smo se vratili onom našem pozivu koji smo, zašto smo učili škole, zašto imamo znanja, to je da pružamo pomoć iz bolesti, hroničnih bolesti, malignih bolesti, gornjih disanih puteva, znači iz uva, nosa, grla i larinksa. I nakon smanjenja broja i pada broja inficiranih, mi smo skroz vratili program, pored tog programa koji mi radimo u jednoj operacijalnoj sali. Jedna operacijalna sala nam je na klinici isključivo za maligne
procese i za pacijente koji imaju tumore, ali druge operacione sale su nam za neke male pacijente koji imaju probleme sa krenicima, za neke pacijente koji imaju krive nosne pregrade, za neke pacijente koji imaju problem sa hroničnim zapaljenjem srednjeg uva, za neke pacijente koji imaju problem sa polipima na glasnicama, za neke pacijente koji imaju polipe u nosu. Tako da sve ono što je čekalo dve godine je bukvalno sada se to skroz reguliše i ja, evo kao rukovodilac klinike, mogu da vam kažem da ja nemam podatak da je bilo ko čeka, tako da zvanična lista ne postoji čak sada ni za te benigne operacije, znači za operacije koje ne ugrožavaju život, za operacije koje kvare kvalitet života. Tako da to je sada u fokusu. Sada imamo i veći broj ambulantnih pregleda. Ranije smo zbog bezbednosti pacijenata i zdravstvenog osoblja imali preglede na nekih 30 minuta po standardima Svetske zdravstvene organizacije da bi moglo prosto da se proluftira gde se radi sa pacijentom, da se obriše alkoholom stolica i sto gde je bio pacijent. Sada je to praktično vraćeno na neku normalu, sada je to na nekih 10 do 15 minuta. Tako da je to i veći broj pacijenata u toku ambulante. Mi u toku regularnog prepodnevnog rada pregledamo na 3 radna mesta, pregledamo negde oko 90 pacijenata dnevno, što vam pokazuje da se skroz neki život, normalan život oralne klinike vratio i da pružamo pomoć svim pacijentima koji su, čak i pacijentima koji i nemaju nešto zakazan termin, a došli su. Kada imate nekog pacijenta koji je došao iz Lebana ili došao iz Vladičinog Hana, nema zakazan termin, a ima neki problem, pa mislim da to nikada se nije desilo da barem na oralnoj klinici takav pacijent bude vraćen, nego i bude pregledan i nađe se način kako će da se fakturiše tom njegovom fondu. Tako da, eto, to je, što se kaže, život se vratio u neku normalu. Što se tiče same pandemije virusa, pandemije su bile i bit će. Mislim, mi na ORL se srećemo, znači, pošto je ovo, kao i svi ostali virusi, je virus koji ulazi kroz nos i ulazi kroz usta, a i se vrlo brzo širi po ostalim organima. Uglavnom su ovi virusi, evo i sad u ovim zimskim nedeljama i hladnim danima, najčešće su virusi koji napadaju gornje respiratorne organe i tu ostaju, znači uz neku prehladu koja pojačava sekreciju iz nosa ili bol u grlu, bol u krenicima, povišenom temperaturom, to su najčešće infekcije koje su iz ORL oblasti koje ORL doktor leči. Međutim, ovaj virus se, pošto je se pojavio po prvi put, mutirao je, da li je, kako je nastao, to je još uvek, kako god je nastao, on je u suštini živ virus i virus koji smo mi identifikovali za sve one ljude koji su bili teoretičari zavere. Znači, to je virus koji postoji, koji je dobio ime, koji je evidentiran i koji jasno pravi štetu, koji je pravio štetu svuda po organizmu. Tako da se razlikuje od ovih standardnih virusa i bakterija koje uglavnom se zadrže u tim gornjim disanim putima. Ovo je se širio i ka plućima, napadao je, bukvalno je mogao da napadne sve organe po našem telu i od mozga gde je davao glavobolje, gde je davao vrtoglavice, gde je davao mučnine, do otkazivanja bubrega ili loših funkcije parametra jetre, do pluća koje su bile target organ u početku u prvom soju virusa sa zapaljenjima pluća. Tako da, jedan vrlo potentan i moćan virus. Dobro je što je on kroz vreme slabio, jer u suštini virusu nije poenta da pobije sve ljude na planeti. U suštini mi imamo od nastanka planete jedan suživot sa virusima i bakterijama i nije ovo ništa novo, koliko god neko pokušavao da kaže ovaj laboratorij ili ovo. Znači, virusi postoje, bakterije postoje i bukvalno mi na planeti živimo zahvaljujući ne suživotu, nego dozvoli bakterije i virusa da mi živimo zajedno i to nekom suživotu. Jer kada pogledajte kroz istoriju te velike pandemije od kuge do malarije do svih tih vremenskih podataka, to su veliki praktično smrtni ishodi bili. Španska groznica. Veliki broj ljudi je gubio života, tako da nije ni tim virusima interes da pobije, nego da nađe domaćina gde će on živeti, da se replicira i da se širi dalje, a da ima, znači, domaćina. Mi smo, nažalost, ovom virusu bili, izgleda mi, posle životinja, posle slepih miševa, izgleda mi interesantno domaćinstvo da je on dovede. Ako je uopšte bilo i kod slepih miševa, nego to je sad druga priča. Kada govorimo, ja rekoh malo priče, ali prosto se
nekako nagonski nadovezuju. Kada govorimo o bolesti, nevezano za viruse, o bolestima gornjih respiratornih puteva, je li tako se to tako kaže, svemu u onome čime se ORL i hirurgija bavi i klinika, šta je to što je najzastupljenije? I naravno, posebno odvajamo ove benigne stvari i malignitete. Nekako čini mi se da se o svim drugim oblicima tumora govori više i nekako više zna, je li to zato što nije tako puno tumora zastupljeno ili ne znam šta je u pitanju? Pa, nažalost, najčešći maligni tumor u ORL sistemu, u ORL organima je maligni tumor grkljana ili glasnih žica. I to nije čudo s obzirom da Srbi vole mnogo da puše i vole da piju alkohol. U kombinaciji alkohola i cigareta je, pored nekvalitetnog života, stresa koji mi imamo u našim životima, svi ga imamo, počevo od sankcija Ujedinjenih nacija, bombardovanja, svega što nas okružuje u poslednjih 30-40 godina, stres je non-stop prisutan. Iako imate još genetsku predispoziciju, vrlo lako dolazi do tumora. Naša najčešća lokacija, tumori maligni se javljaju kod nas i na krajnicima, i na jeziku, i na podusne duplje, javljaju se u nosu, u sinusima, ali najčešća lokacija je glasne žice. I ujedno, evo i sad, ja uvek koristim priliku da pošaljem poruku građanima da ako imate promuklost koja traje više od 15 dana, nemojte da gubite vreme, dođite do prve ORL ambulante da vas pogleda ORL doktor, jer mnogi ljudi beže od neke dijagnoze, beže od istine i onda kaže ja sam popio hladan špricer, popio sam hladnu Coca-Colu, verovatno mi je od toga, ili sam malo pevao, vikao. Znači, sve to što je uzrok hladnog pića, pevanja, vikanja, ne traje više od par dana. Ako traje više od 7 dana, pa to prelazi i duži vremenski period, stvarno traži da se javite ORL doktoru. Cigareta je nešto što je izuzetno veliki faktor rizika za nastanak mnogih tumora na mnogim organima u ljudskom telu, ali je ono što lepo ste rekli, malo se priča o tome, o suštini taj katran koji se povuče iz cigarete, on se zalepi, mi pričamo praktička o tumoru pluća. Jeste. Ali do pluća mora da dođe. Ali pre pluća taj najštetniji materijal se zalepi na glasne žice, na traheju, znači na sluzokožu, hipofarinksa i larinksa, dok stigne do traheje i dok stigne posle do račve karine, dok stigne do račve levog i desnog bronha. Tako da, vrlo je potrebno da pušači vode malo pažnju, pošto vidim da sada građani sve više vode pažnju što je lepo o svom zdravlju, da vode računa i o svojim glasnim žicama. Ako ste pušač, jednom do dva put godišnje proverite svoje glasne žice, a pogotovo ako imate problem sa bojom glasa i da ta boja glasa, promuklost, se duže vremenski period održava. Kod drugih karcinoma je moguće, neke je moguće čak izlečiti, neke je moguće, ajde da kažem, prosto svesti na takvu meru da se kvalitet života produži, da se produži život. Kakva je situacija kada su karcinomi? Kada se priča o karcinomima larinksa, najčešće je planocelularni karcinom i za razliku od drugih organa, u grkljanu je prognoza preživljavanja relativno dobra, bolja nego na nekim drugim mestima, ako se javi u tom delu gde su glasne žice. S obzirom da u tom delu glotisa ili gde su glasne žice nije dobra vaskularizacija, nije dobra limfna drenaža, tako da je tumor tu ograničen, nije poslao neku mikrometastazu, što dodatno poboljšava procenat preživljavanja. Praktički kapsuliran, jel? On nema mogućnost da pošalje mikrometastaze. Znači, metastaze su nešto što nama kvari uspeh lečenja, da li lečimo pacijenta hiruški, da li lečimo zračnom terapijom ili citostatskom terapijom. Ako pacijent ima samo primarni tumor, a nema metastaze, on odmah ima veću šansu za preživljavanje nakon bilo kog od ovih tretmana. Tako je i ORL regiji. Sve ostale lokacije, spomenuo sam ih, ako se nalazi na jeziku ili na krajnicima ili na donjoj usni, gornjoj usni, sinusu, nosu, ima malo kraći, nažalost, vek preživljavanja pacijenta, jer sve te regije su dobro vaskularizovane, imaju dobru limfnu drenažu i od momenta evidencije malignog tumora velika je šansa, verovatnoća, da je taj tumor poslao negde mikrometastazu u neki od organa na glavi, na vratu, a čak ne, nije ni tako retko i u neki od udaljenih organa od pluća ili organa u abdomenu. Tako da,
je jako važno da vodimo računa o svom zdravlju, da vodimo računa o promjenama u svom telu. Niko bolje ne poznaje svoje telo nego vi sami i kada primetite da nešto ne funkcioniše, potrebno je da se javite vašem lekaru opšte prakse da vam da upute za neku od specijalnosti na šta se sumlja kod vas da nešto nije dobro. Je li dijagnostika napredovala? U svim granama medicine jeste i dijagnostika i lečenje i terapije, pretpostavljam da i kada je ORL u pitanju. Svakako. Pa medicina je u suštini napredovala zahvaljujući elektronici, zahvaljujući inovacijama u dijagnostičkim aparatima, u terapeutskim aparatima. Generalno, hirurgija je se probijala i tamo negde u 18. 19. veku najviše, začeci nemačke hirurgije, su postavili standarde koje, da ne kažem, i mi i dan danas radimo po sličnim metodima hiruškog lečenja. Prvu operaciju, na primjer, grkljana ili larinksa, tumora na glasnim žicama, je uradio doktor Bilroth, koji je poznatiji za gastroenterologiju jer on je radio skraćenje i resekciju želuca, pa je po Bilrothu, Bilroth 1, Bilroth 2 su poznate te operacije. Taj profesor je eto uradio i prvu, 1889. godine, i uradio prvu operaciju na grkljanu u Beču, u Allgemeine Krankenhaus, to je AKH klinika koja je i dan danas jako poznata i mnogi iz Srbi se obraćaju, čak u nekom periodu bivše Jugoslavije je Jugoslavija imala sporazum za transplantaciju organa u toj bolnici. Tako da, eto, ja kažem, profesor Bilroth je to radio 1889. godine. On je napravio standard kako se operiše uz neku istorijsku modifikaciju, poboljšanje pristupa, ugla, kako se priči. U suštini, hirurgija je ostala ista. Ono što je promenilo način kompletnog i operativnog i preoperativnog, operativnog i postoperativnog tretmana je ta tehnika koja jako pomaže lekarima i pacijentima u praćenju operacije. Evo, pre operacije mi radimo obavezno skener ili magnet kod malignih pacijenata sa malignim tumorima. Tačno dobijamo informaciju preko tih snimaka kolika je dubina tumora, šta je on sve zahvatio. I onda vi u startu znate kakvom pacijentu i kakvom tumoru pristupate i gde da pristupite. Tokom operacije tehnika je napredovala da vi možete da u toku operacije uvedete skener i da dobijete dodatne informacije, na primjer ako radimo u nosu, da li smo blizu mozga, da ne uđemo u mozak, znači ako skidamo polipe, šta smo skinuli, znači to je ta neka navigacija. Mi na klinici imamo, zahvaljujući Ministarstvu zdravlja, imamo nabavljen aparat koji prati tok nerava. Znači, kada stavimo skalpel, mi prođemo sa tim aparatom i tačno vidimo na dubini na kojoj se nalazi neki nerv. I aparat nam signalizira da se taj nerv nalazi i kao onaj Geigerov brojač počne da pišti i vi trebate i stanete ili se promeni pravac reza na skalpelu. Tako da je ta tehnologija stvarno unapredila proces lečenja i dijagnostike operativnog rada i postoperativnog tretmana pacijenata. Eto, kada već govorimo o novim načinima dijagnostike, o svemu tome, pretpostavljam da je i klinika, u stvari znam da je ORL klinika, ima i neke novine i u operativnim procesima i u opremi, je li tako? Pa jeste, to mi sa ponosom ističemo. ORL klinika, ORL kao ORL je relativno mala hiruška disciplina. Ja sa ponosom ističem da ne bi birao nijedan drugi poziv nego sem ORL doktora. ORL je jedna od najurgentnijih grana medicine, koliko god neki veće hiruške grane kažu da su one nešto bitnije i važnije. Mi smo tu da obezbedimo disani put pacijentu kome je disani tok ugrožen. Nema ništa urgentnije nego obezbeđenje disanog puta. Bilo kakva povreda gde je pacijent krvari, da li je to metak, da li je to ubod nožem, to može kompresijom da se zaustavi trenutno, pa u operacijnoj sali da se završi. Kada dođe do gušenja, ako vi nemate obezbeđivanje tog disanog puta, pacijent vam umire za pola minuta, minut ako ne obezbedite disani put. Mi imamo rad sa decom koja su vrlo sklona stavljanju stranih predmeta u usta. Da li je to pasuljke, kiriki, lešnik, orah,
to vole da stavljaju ili mali sitni delovi igračaka. Vrlo lako dete to aspirira i taj predmet ode u pluć. Svedoci smo pre dve nedelje da je dete iz Vladičinog Hana izgubilo život u vrtiću gde je žir praktično ubačen u detetu usta i da je dete od tog žira izgubilo život. Tako da tu je oral doktor onaj koji je najpozvaniji da u roku od par sekundi obezbedi disani put. I što se tiče same naše klinike, mi smo dosta nekih novih aparata dobili. Unazad, ne znam, 30 godina nije se nešto obraćala pažnja od, ne znam, svakako da smo i mi sami krivi, možda nismo tražili, što se kaže, kad dete ne zaplače, majka mu možda neće dati mleko da ga podoji. Ali vrlo, evo, odgovorno, velika zahvalnost resornom Ministarstvu zdravlja i Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja na pomoći, sagledavanju potreba i upravi kliničkog centra i sagledavanju potreba orale klinike u Nišu, jer država je veliki novac uložila u opremanje novog kliničkog centra i praktično vi kada vidite koliko je tu novac uloženo, onda verovatno se dalja sredstva ulažu u neke druge sredine, smatrajući da je dosta Nišu dato, treba i druge sredine su pod krovom te zdravstvene zaštite Ministarstva zdravlja. Međutim, ja stvarno sam to rekao, zahvaljujući razumevanju, smo eto i mi došli da i nama se pomogne. I nabrojaću aparaturu koju je isfinansiralo Ministarstvo zdravlja Republički fond. To je kompletno nova oprema koja je najnovija u Srbiji za operacije na nosu i sinusima. Znači, mi sada endoskopski ulazimo u sinusne šupljine i radimo i sa hroničnim sinuzitisima i sa tumorskim procesima, da li su oni benigni ili maligni, pod vizualizacijom na velikom ekranu, znači na tom stubu, gde tačno sada vidimo šta je unutra. Za razliku od ranije, gde praktično vi na slepo vidite, vi nešto sečete, ono krvari, vi ne vidite gde ste lepo. Mislim, kvari vam način operacije i bezbednost operacije. Vaša isto, prvo na mestu bezbednost pacijenata, ali i vaša kao hirurga koji to radi, vi niste sigurni u radikalnost tog. Tako da, taj jedan najnoviji stub koji je sigurno koštao oko 170.000 evra je nabavljen zahvaljujući Ministarstvu zdravlja. Kompletno nova oprema, fleksibilni i rigidni instrumenti za vađenje stranih tela kod dece iz pluća i iz jednjaka. I još jedan stub, znači koji, kad kažem stub, to je različita aparatura koji stoji na jednom stalaži, od monitora, tih mikrokamera sa kojima mi ulazimo u pluća deteta ili jednjak deteta da vadimo ta strana tela. Rekao sam malo pre da smo dobili monitoring nerva, znači da sada znamo da li smo na putu nekom nervu ili ne i da ne možemo da presečemo taj nerv, a na glavi na vratu imate puno nerava, puno čula, tako da je jako to važno u našem sigurnosti našeg rada. Dobili smo najnoviji aparat za sterilizaciju instrumenata švajcarske kompanije koji isto košta 150-160.000 evra. Ako vam kažem da smo prethodno sterilisali instrumente u partizanskom buretu koje je staro 47-50 godina, iz Miloštega smo ga zvali partizansko bure jer su ga i partizani slično sterilisali svoje zavoje i ne znam šta su već tu sterilisali. To vam govori da smo mi dobili ogromnu podršku i ogromno razumevanje i da imamo sada opremu na kojoj možda nam zavidi i Beogradska, ne samo i Beogradska, nego i mnoge druge klinike na Balkanu i istočnoj Evropi. Ono što je još važnije, pored opreme, jer oprema ne čini kliniku, je to da smo, zahvaljujući opet razumevanju ljudi koji su vodili i vode zdravstvo Srbije, dobili pet novih mladih lekara. I sva ta pet mlada lekara su zasnovala radni odnos u oralnoj klinici i kliničkom centru u Nišu u akciji zapošljavanja mladih talenata. To su deca koja, da ne kažem zahvaljujući mom nekom interesovanju i pošto vodim vežbe studentima, ja sam kao ono što američki skauti vide dobrog basketbol playera ili ne znam, dobrog igrača golfa,
tražio da ta određena deca dođu i dobiju posao na Orlovi. Znači, bukvalno sam išao u ministarstvu i rekao sam, kažem, hoću Ana Milenković da bude kod nas na klinici, jer ona je dobar student, ja sam ju vodio vežbe, vidim kvalitet u njoj. Pored tog proseka koji jeste merilo znanja, ali neki put je bitno da pored tog proseka vi vidite kako se taj student ponaša, da li je pristojan, da li je manuelno sposoban kada radi preglede, jer jedno je naučiti, a drugo je to znanje manuelno sprovesti u jedan pregled ili kasnije u to operativno lečenje. Tako da, ja sam siguran da će oral klinika i nadalje biti izuzetno stabilna i dobra, a slobodno ću reći, pa evo možemo kroz nekih 10 godina to da proverimo kad se ja približavam penziji, da će oral klinika u Nišu biti jedna od najjačih, ako ne i bolja klinika od Beogradske oral klinike. Ja to na sastancima Oral udruženja Srbije javno pričam i pozivam Beograđane da kroz te mlade, ne da dođu, nego da se takmičimo, mi ne dolazimo, mi se viđamo na naučnim skupovima, na kongresima, ko će više imati međunarodnih štampanih radova, ko će imati monografije ili knjige. Znači, nešto što je merljivo, ne to da nekoga voli, nego evo, da vidimo jednu pozitivnu kompeticiju i neki trkanje u znanju. Tako da ja samo sam zadovoljen jer je sada oral klinika na stabilnim nogama. Sada više nije ni bitno ko će rukovoditi klinikom jer je ona opremljena, jer ona ima dobar kadar, a ja sa zadovoljstvom mogu da kažem da eto u tom nekom četvorogodišnjem, petogodišnjem periodu dok vodim kliniku sam uspeo da dobijem podršku vrlo ozbiljnih kompanija koje su pored resornog ministarstva prepoznale neku novu energiju na oralnoj klinici, koje su isto unele svoje neke donacije, tako da ja sam za ove aparate ispričao, ali u dijagnostičkim kabinetima smo dobili, znači to su firme koje sarađuju sa kliničkim centrom i sa oralnom klinikom. Jednostavno, transparentno, rekao sam, mene ne interesuje, jer obično te kompanije kažu da ne pričamo o odnosima sa rukovodiocima, kažem, mene interesuje samo ako možete, da li možete da pomognete nešto oralnoj klinici i kliničkom centru. I onda su oni prepoznali jednu takvu politiku, normalnu politiku gde treba i oni, ako ostvaruju neke prihode, pa malo se oduži toj državnoj zajednici, oduži se tim građanima Srbije. Tako da su i oni donirali te neke kompanije nekoliko aparata. Znači, mi na klinici imamo kompletno dva nova audiometra koja su došla od kompanije Sani Optik i kompanije Audio BM. Dobili smo novi audiometar koji je, timparometar koji je došao iz kompanije Audio Vox. Dobili smo aparat koji je za screening sluha beba od princeze Katarine. Znači, puno različitih nekih donacija koje su stizale i ja se nadam da će stizati i dalje, jer moje mišljenje je da smo na dobrom putu gde tražimo da naši pacijenti imaju najkvalitetniju oral zaštitu, znači od prijema u prijemnim ambulantima u dijagnostici i kasnije u operacionim salama gde ne sme da bude praktično jedan propust što se tiče niti infekcije, niti nedostatka u nekom dijagnostičkom sredstvu za bezbedan tok operacije. Napravit ćemo kratku pauzu, idemo na reklame, pa se vraćamo u studiju vrlo brzo. Pratite Sedmi dan. Gost profesor dr. Dušan Milisavljević, direktor oral klinike Univerzitetskog kliničkog centra. Profesore, malo pre smo pomenuli da je to neko poređenje, komparacija, ko je bolji, ko je više napredovao u struci, se uglavnom može da vidi u poredi na kongresima. Ja ne znam koliko šira javnost zna, nekako nam je to valjda ostalo u senci svih nekih drugih dešavanja, ali oral klinika, naša klinika, Univerzitetskog kliničkog centra Niš, je od 20. do 23. oktobra bila organizator i domaćin nacionalnog kongresa otorinolaringologije, jel? Dakle, ajde da kažem, koordinator svega toga ste bili vi, ali ono što je interesantno da se prvi put ovako nešto dešava u Nišu, prvi put van Beograda, ali tako van Severa mnogo? Pa ne, zadnji put je oral kongres u Nišu organizovan pre 30 godina. Pre 30 godina, dobro, to je moj. Od kad sam ja došao na mesto rukovodioca oral klinike u Nišu, ja sam gore to u Beogradu, jednostavno, to je nekako moja energija. Ja ne znam, da li u politici, da li u struci, ja se uvijek nešto protiv tih Beograđana mačujem. Ja kažem, ljudi, pa da li je normalno da 30 godina nije organizovan kongres u Nišu? Pa nemoguće da mi u Nišu ne možemo da organizujemo, nego vi samo u Beogradu ili u Novom Sadu.
Tako da, bukvalno na tu priču, ja sam izlobirao te neke naše članove predsjedništva Orela Udruženja Srbije, gde sam ja član, i sa tim nekoliko tih nastupa vrlo lako i vrlo brzo sam nam dobio podršku i Beogradske klinike, i Instituta za majku i dete, i Novosadske klinike, i onda je to bila praktično jednoglasna odluka pre 4 godine da Niš bude domaćin 2022. godine, znači u oktobra, kao što ste spomenuli. I puno simbolike je bilo i na samom tom kongresu. Ja i kad sam predstavljao Niš kao domaćina, uz onaj poznati svakako naš mentalitet juga Srbije, koji je gostoprimljiv, koji uživa u životu sa svojim merakom, sa tim svojim dobrim željom da ugosti goste, da budemo dobri domaćini, ja sam im rekao da u Nišu ćemo kongres organizovati u domu, oficirskom domu, gde je vrlo značajno za srpsku istoriju, gde je Narodna skupština Republike Srbije zasedala u toku Prvog svetskog rata, kada je kompletna vlada i država, kada se zbog okupacije preselila i prebacila u Niš. Zahvaljujući gradonačelnici Niša i gradu Nišu, mi smo dobili da koristimo taj prostor bez finansijskog nekog plaćanja, što je jako lepo, imali smo tu podršku grada. Imali smo dve velike sale u tom oficirskom domu i imali smo veliki broj međunarodnih profesora, pored naših nacionalnih i profesora i docenata koji su izlagali svoje radove. Tako da, mislim da su gosti uživali, pokazali smo se kao dobri domaćini. Pored tog naučnog programa koji je išao u dve odvojene sale, mi smo imali, upoznali smo goste i sa istorijom Niša, jednu onu sightseeing turu po Nišu. Imali smo jednu pozorišnu predstavu na Čegru, gde su glumci Narodnog pozorišta izvojili jedan komad posvećen borbi na Čegru i Stevanu Sinđeliću, obilazak Ćele Kule i svega ovoga što su simboli Niša. I mislim da su naše kolege iz Niša otišli sa prelepim utiskom, jer sigurno sam u to, jer su stvarno uživali, to se videlo. Mi smo bili 3 noći, 4 dana zajedno i to prvi dan su možda bili onako stisnuti, ali posle toga su se i opustili. Pravili smo i te lepa druženja i hvala Bogu, u Nišu imate puno lepih mesta gde možete da izvedete gosti i prijatelji, i na jednom od tih mesta nećete se obrukati što se tiče hrane, provoda, muzike i svega. Tako da, Niš je stvarno bio dobar domaćin i meni je drago da eto posle 30 godina smo uspeli da nešto uradimo u Nišu što se tiče ORL struke i ORL kongresa, da pokažemo našim kolegama iz Beograda da nije Beograd samo Srbija, nego da eto, gde je Srbija i Niš i Novi Sad, kao što je i Kragovac, kao što je Subotica, kao što je Leskovac i moj, ili Pirot, ili dole Vranje. Tako da, Srbija je lepa i ne treba se sve zatvarati u tom Beogradu. Beograd jeste naš glavni grad, mi volimo Beograd, ali Beograd jednostavno nije Srbija. Tako je, dobro. S obzirom da, eto, kako ste se pokazali u organizaciji, mislim da će sledeći put oni vama nuditi. Neka bude sledeći nacionalni kongres opet u Nišu. Ali ove godine, ja sam tako i počela, ove godine ORL klinika obeležava jedan veoma veliki jubilej, a to je 100 godina postojanja, ili tako? Tako je. 1923. godine je odlukom kralja Jugoslavije imenovan prvi ORL doktor koji je poslat u Niš da razvija ORL službu. I od tada mi krećemo da merimo vreme što se tiče otorinolaringologije u Nišu. 100 godina je sada, znači 2023. godine, i mi sa zadovoljstvom, nama je eto, pripala ta čast da obeležimo taj jubilej, ova generacija ORL lekara i medicinske sestara koje rade na ORL klinici. I mi se spremamo da ovaj jubilej stvarno organizujemo jednu svečanu akademiju koja će biti septembra meseca, a organizujemo jedan trodnevni seminar, naučni seminar na Koponiku koji je posvećen ovom jubileju i gde će naše kolege isto biti upoznate sa istorijatom ORL klinike, ali gde ćemo čuti i radove svih naših kolega, ali i prijatelja koje smo pozvali na ovaj skup, tako da na ovaj skup dolaze stvarno puno uglednih profesora iz inostranstva i iz Srbije, pa ću samo reći da dolazi, na primjer,
direktor Orela iz Bratislave, direktor Orela, bivši direktor Orela iz Ljubljane, sadašnji Orela direktor iz Ljubljane. Dolazi nam direktor Orela klinike iz Plovdiva, iz Varne. Dolazi nam direktor Orela klinike iz Istanbula, direktor Orela klinike iz Ankare, direktor Orela klinike iz Soluna, tako iz Podgorice. Da ne pričam o ovim našim centrima, bukvalno svi direktori univerzitetske kliničke Orela klinika i velikih bolnica kao što je Leskovac ili Vranje i ostalih bolnica u Srbiji. Tako da, eto, to je jedan skup koji ćemo mi organizovati krajem marta, a Svečanu akademiju povodom 100 godina Orela službu u Nišu ćemo organizovati septembra meseca. Povodom ovog velikog jubileja Orela klinika je organizovala da se snimi jedan dokumentarni film o 100 godina Orela službe. Mi smo, ja mogu slobodno reći, obeležili i ukrali iz zaborava neke ljude i neke koji, nažalost, nisu više sa nama, neke fotografije, neke podatke koje smo sakupljali. Mogu vam reći da mi je bilo jako teško da pronađem puno toga, jer mnogo život vrlo brzo ide, vrlo brzo se završi i malo smo posvetili pažnju da sačuvamo te tragove u vremenu i ja tek od 60. neke godine mogu da nađem neke fotografije. Inače, pre toga su samo podaci koji su ostali negde zapisani, jer ta 23. do te neke 60. godine bukvalno su samo podaci u nekim istorijskim arhivima koje sam dobio i koje sam nalazio i koje su preko oratora koji je u filmu navodio pročitana, a tek od 60. godina imam fotografije koje su stavljene u film. Zahvaljujući toj jednoj ideji, tom jubileju, smo eto i neke naše bivše glavne sestre koje su još uvek žive, zabeležili njih, neke naše drage penzionere koji su živi i nadam se da će živeti barem 100 godina, zabeležili njihova iskustva kada su oni radili na Orela klinici u tom nekom periodu. Tako da je jedan lep dokumentarni film od 43 minuta koje mi ostavljamo nekim novim mlađim generacijama da nemaju tih problema kao što sam ja imao da sakupim te podatke. Moje mišljenje je bilo kao rukovodioca klinike da je dobro da se prisetimo istorije i da istoriju čuvamo, jer ako nemamo istoriju kao otorinolaringologija, mi nemamo praktično ni sadašnjost ni budućnost. Ne počinje ništa od Ane i od Dušana. Počelo je to pre 100 godina što se tiče Orela struke u Nišu. Tako da, evo, taj film ostavljamo nekim mlađim generacijama da nastave sa kvalitetnim radom i da beleže te neke lepe trenutke i međunarodne saradnje i nekih novih operacija i da to ostavljamo kao trag u vremenu. Prvo, s obzirom da je to 100 godina veliki jubilej do septembra, šta je ono što biste volili da možda Orela klinika još ima, a nema? Pa reći ću javno, ja skoro sam i bio kod generalnog direktora profesora Zorana Perišića da nešto pričam sa njim oko neke nabavke jednog novog operativnog mikroskopa. To su i jednog lasera. Znači, time završavamo kompletno sa modernizacijom i nabavkom kompletno celokupnog instrumentarijuma i dijagnostike na Orela klinici. Mi imamo 3 mikroskopa, ali bi nam trebao jedan, što se kaže, ozbiljniji mikroskop sa kojim mi radimo operacije na unutrašnjem uvu, na srednjem uvu, sa kojim radimo kohlani program, znači ugradnju kohlanih implanata. A o CO2 laseru, svakako to već i građani znaju, jako dobra praktično mogućnost da se otklone neke promjene na glasnim žicama, na tonzilama, na krenicima. I eto, to je relativno još mala jedna nabavka da mi skroz budemo kompletno zbrinuti i kompletno opremljeni kao klinika. Dobro, kako vidite Orela kliniku u nekom narednom periodu? Pa ja je vidim kao jednu stabilnu radnu organizaciju Univerzitetskog kliničkog centra, kao ustanovu koja radi najsloženije zahvate iz hirurgije glave i vrata, kao ustanovu koja više ne šalje pacijente u Beograd na lečenje, nego to se radi ovde, i kao ustanovu koja sa ljubaznošću prima pacijente i sa kvalitetnom dijagnostikom i operativnim radom te pacijente leči i otpušta normalnom životu.
i edukuje neke nove mlade lekare, da ne bude ono ko će posle da nas leči, je li tako? Večito pitanje u Srbiji. Apsolutno, pa uloga svakog lekara, specijaliste, a pogotovo nastavnog kadra Medicinskog fakulteta Univerziteta u Nišu je da prenosi znanje. Moram da priznam da nije to baš slučaj na svim klinikama. Orel klinika nema taj problem i nema kompleks nekih hirurga koji su stariji da pokaže mlađim kolegama i to je nešto što je jako dobro. Moram da spomenem još jedan put profesora Zorana Perišića koji insistira na toj edukaciji mlađih kolega i on je po funkciji i prodekan za nastavu gde on forsira upravo tu edukaciju mlađih kolega što nekada ranije nismo nekako imali sluha i bukvalno ja kad sam specijalizirao, ja sam bukvalno krao zarad. Ove naše mlađe generacije što se tiče oralne klinike imaju apsolutnu podršku, ne moju, nego podršku svih specijalista oralne klinike u tom hiruškom radu. Znači, evo ovo gledaju, možda će neko njih da gleda, a ako nisam tačno rekao, može slobodno da pošalje poruku i da pozove redakciju Bela Mi televizija, kaže, profesor Milisavić nije rekao istinu. Znači, apsolutno smo se otvorili sa željom da im pomognemo da što pre, jer što pre oni savladuju, nama će biti lakše, manje ćemo da radimo, radit će oni. Mi ćemo sa našim iskustvom da im kreiramo, da pratimo njihov hiruški rad, njihove ruke, njihove operacije i da savjetima ih dodatno unapređujemo. Ovako, ako vi čuvate svoj zanat, vi ćete do penzije da budete super, Ana neće ništa da radi, ne znam još troje, četvr, neće, samo će da gledaju. Da biste vi bili dobar hirurg. Ne. Ovde je upravo filozofija da vi obučite mlade ljude da oni što pre stasaju, da budu samostalni u hiruškom radu. E, tako se to radi. Tako se to radi. Hvala vam najljepše, profesore, što ste bili gost televizije Bela Mi. Ajde u napred, čestite mi jubilej 100 godina i tekako impozantna cifra. Pa ćemo naravno propratiti sve načine na koje ORL klinika obeležava ovaj jubilej. A poštovani gledalci, mi ćemo u narednim minutima videti pogledati priču iz sasvim drugog ugla koje nam, kao i svake nedelje, priča Milena Vidojković.